Çok güzel. Kriz se strahovno nešto, onda tek Da, da, sranje. da. Pa da, pa. Ja čuj, on nema šavove koja, kaj on zna kaj je dobro. Na fino je do, tu ti nas je fino dopeljal. Znaš kaj mislim? Aha. Tam sam ja pal dole, ako se ne varam. Aha. Viš? On je u takvom strahu da je prošao. Sad već pada. Aha. Tak sam i ja došao, i kaj sad? Tu sam se popeli i uronio. Da, to niš ne znači. Bude, bude, stavu ću vam. Čim uđe unutra, evo, ode. Ajde, gas! Samo još to više popo. Dalje tek ne jeba. To mi ne pa, op, op, jebi ga. Odi, odi, Nina. Tako te ja volim, tako.